U toku emisije Zbacivanje voditeljka Dušica Jakovljević u studiju je ugostila majku i brata Dejana Dragojevića, Biljanu i Davida Dragojevića, kao i prijatelja Saleta Glumca, ovonedeljnih nominovanih takmičara. Gosti su prokomentarisali odnos i svađe Filipa Cara i Dalile Dragojević. Ona voli to očigledno, rekao je David. Navikla je na to, rekao je prijatelj Saleta Glumca. Imala je tako i svađu sa njim u hotelu, uvijek ga drži tu na agresiji jer voli taj odnos. Oni se svađaju pa onda seks do plafona, rekao je David. Onda nije valjao miran život sa Dejanom, rekla je Dušica. Naravno da nije, držala ga je kao dete, rekao je Saletov prijatelj. Sad to ide, okrene se palačinka, samo kako vetar duva, rekao je David.